bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci. Evo nas opet kod mene u emisiji. Večerašnji gost, kad bi ga uporedili sa nečim što smo očekivali, ne biste verovali da postoji iza toga. Znači, podzemlje ispod podzemlja. Kada kažem podzemlje i bajke iz podzemlja, uvek se misli na kriminal. A sada imamo podzemlje ispod podzemlja, satanizam, demoni, napad na crkvu, zaposednutost, ne znam šta sve. Bio sam svedok mnogih stvari koje mi je on pokazao, gde me je čak i vodio jedan put. Ne umem to da objasnim. On je sada tu, Nenad Paunović, čovek koji je, ja ne znam šta se s tobom dešava ili kako da te opišem, samo znam da se radi o ovaj čudu. Objasni nam ko je to čudo i ko si ti. Ovako, pre svega da pozdravim sve gledalce, tebi isto i sve koje nas prate, kako preko tvojih mreža, tako i sad uživo. Ko sam ja? Ja sam jedan sasvim normalan dečko, to si ti sam ovaj video i upoznao me i shvatio sam da sam normalan dečko koji ima neku Božju mogućnost za tako nešto. Da mogu da osjetim, vidim i da se suprostavim ti nekim nečastivim silama. Mogućnost, kažu ljudi, skeptični su. To mogu iskreno da ti kažem, prisustvovao sam i kada si, ajde da kažem, u nekim seansama ljudima pomagao. Po meni pomagao, po drugima varao. Pa, šta je to što je tebi Bog dao, a mi nemamo? Pa, generalno, šta mi je dao Bog? Bog mi je dao to da mogu da stajem na zmije škorpije, na svaku neprijateljsku vražiju silu. Sve što nije po Bogu, da mogu da vidim, da osetim, da se suprotstavim tim nekim silama. Tim demonima, magijama, vračarama i ostalim nekim vešticama. Što nekako naše vera ovaj ne prihvata i ne podržava. Ja se sećam u doba inkvizicije. Postojali su ljudi masovno u tim odredima, da kažem, vere, koji su kažnjavali veštice, mnoge proglašavali za nečasnima i palili ih na romače, skidali te čini, branili selo, branili narod, spašavali decu. Je li je to tako nešto u modernom svetu ili... Pa i nema lomača, možda na neku žalost, zato što jako puno ima sad ljudi koji se bave nečastim stvarima, tih puno gatara, vračara i tako dalje, tih nekih nečistih ljudi, ali ima i sad je to zastupljeno i to ozbiljno je zastupljeno. Kada sam video neke stvari kod tebe u telefonu, pa zatim uživo, mislio sam, opet kroz život sam prošao sve i svašta. Nagledao se i smrti, i ubistava, i stvarno masakra kakvih retko koji mozak može da svari, a da ostane normalan. Bio sam u situacijama da je tuga, samoća, bol, jada i beda svakodnevnica, 24 časa i traje u nedogled. Ali kad sam video neke stvari kod tebe uživo i na telefonu, ja sam rekao, šta je ovo, je li ovo skrivena kamera, je li si ovo nešto montirao, je li nas ovo neko zeza? Zaista nemoguće stvari. O čemu se radi? To što si ti video i u mom telefonu i lično i prisustvo, to je egzorcizam. Isterivanje demona iz tela, duše čoveka. Mnogi misle da je to gluma, da je to film, jer su oni to negde videli u svom filmu, u nekom filmu su videli i oni smatruju da su svi ljudi koji to dožive, da su oni neki glumci, da ja njih plaćam, da mi glumimo, da bi prikupili neke ljude, da bi prikupili novčanu. Da su to u stvari bajke iz podzemlja. Da, da su to neke bajke iz podzemlja, što ti joj kažeš, ali to je daleko od bajke, to je jedna surova istina. Znači ti na svom primjeru si spoznao da podzemlje postoji i da ljudi, kada su skeptični ili ne veruju tvojim stvarima, manerima ili kako god metodama, ispadaju da ti prosipaš bajke i basne, da ljudi mogu da budu zaposednuti i da ti uopšte njih možeš da izlečiš od nečega. Pa jeste, to si u pravu. Oni sve misle da je to jedna bajka.
Ali opet svima kažem, nek dođu slobodno kad god hoće da se uvere sami u ono. Neki su došli čak i da provere da li je tako, pa su i oni završili tako. Evo, ja kada poredim tvoje i moje podzemlje, ili ono podzemlje na koje se misli, a ovo podzemlje koje ti znaš, velike razlike. Međutim, ispričao si mi jedan slučaj gdje je ovaj veliki, ajde da kažem, giga, mega kriminalac u Turskoj te zvao, obratio ti se. Biznismen, da, sada je multimilioner, stvarno sam se uverio da je tako. Ako mu je lično dvorište nekoliko hektara, onda pričamo kao nekom bosu iz kartela, iz Meksičkog kartela. Kako si se... Ajde ispričaj nam tu priču da čuju. Oni su došli preko jedne moje prijateljice Dragane, preko njene firme. Došli su do mene jer su imali neki problem, pa ih ona uputila ovaj do mene. Kad su došli do mene, uverili su sami da njegova supruga ima neki duhovni problem. Iako su druge veroispovesti. Oni su muslimani. Da, muslimani. Oni su to i prihvatili i verovali su to i znali su da negde lekari nemaju objašnjenje za neke njene probleme. I uverili su se ono lično kad su došli, videli su svojim očima, da sam im rekao da kod njih nešto u kući nešto ima. A u kom smislu? Da imaju negde nešto to vračarski, te neke zapise, šifre, kako oni zovu i tako dalje. Gde sam posle mesec dana dobio poziv njih da budem gost u Turskoj kod njih. Otišao sam sa ovom prijateljicom Draganom, gde nas je sačekao stvarno, što kaže, turska serija. Znači, sultan nad sultanima. Gde su te odveli? Odveli su me kod njih u imanju? Da, nakon njih u imanju, u kuću, gde su tamo su me ugostili. Kako je to izgledalo? Pa ozbiljna stvar, ide ozbiljna priča o svemu tome, od obezbeđenja do parkinga, do posluge, usluge. Koliko je to kuća imanje? Ogromna je kuća, ogromna. Oni imaju samo firmu, imaju, znači kad bi sve njihove firme sabrali 240 kvadratnih kilometara firme. Znači, kilometara? Kilometara, to je ozbiljna kvadratura firme. Gde kad su mi rekli da bi volili da odem da pogledam njihovu neku tu najveću firmu i tako dalje, da mi to prošlo kroz glavu, gde ću ja u tim silnim metrima da nađem, kako se zove, bilo šta nešto, kilometrima. U prvoj firmi ništa nisam našao, u drugoj firmi sam u kancelariji njegove supruge, u gipsanim radovima, u plafonu, nešto osetio loše, kad smo izlomili taj gips, ispao je neki mali zapis. Na kom? Na arapskom jeziku? Na arapskom, i oni nisu znali da ga protumače zato što ne znaju to arapsko pismo. Pisao je na arapskom nešto i bilo je platno, neko belo platno sa verovatno natopljenom krvlju. To dugo stoji pa onako brown, iako je smrdelo. Od čega stavljaju tu krv? Pa ne znam, to je uglavnom životinja koriste. To su žrtvene životinje. Barem ove naše, ne znam kako njihovi ti funkcionišu, ali ove naše kolju te neke petlove, neke životinje i tu krv prinose kao žrtvu. Katastrofa. Djavol, satan i tako dalje. A pre svega toga sam im u dvorištu, u tom silnom njihovom velikom dvorištu, tražio, šetao po kući, vamo tamo i opet sam našao ispred kuće. To je palmica, stoje dve palme na ulazu. Kod jedne palme sam osetio nešto loše, gde su oni posle toga zvali baštovana da dođe, tu je počeo da kopa, da vamo damo. Iskopa je opet neki smotuljak u crvenu, neku, kako se sećam, crvenu u platno. I kao salveti ispasana je arapska slova koja je bio umotan u to. Ta arapska slova, taj papir su već počeli puževi da jedu, pa smo malo nešto mogli da vidimo. I ovo smo odmah posle toga, pošto odmah iza njihove kuće, njihova privatna plaža i tako dalje, more, pa smo otišli to da bacimo u more, da to voda odnese i da se reše tih. I tako da sam im dosta pomogao. Čekaj, kad se to nađe, baca se u vodu? Pa zavisi, nešto se baca u vodu, nešto se pali, se zavisi od onog šta, kako je namenjeno. Znam ja, u mom iskustvu, ja sam bio u zadruzi, nekoliko žena koje sam upoznao preko javnih mreža, postali su mi moderatori, prijatelji, ovo ono. I bilo je. I našao sam smotuljak sa dlakama, te stidne, te vaginalne, te ispod miške, te one sa groba,
od nekih mrtvih žena, od kučeta, od mačeta. Analizu kad su radili ovi kome sam se ja obratio, kaže, brate, nema koga nema u tim dlakama. Šta ti držiš u džepu? Zološki vrt i amfiteatar ili novac? Jer ja sam ulazio u Lili na Zvezdari i udario u Lili vrat, ona što se otvara, to je nemoguće da se udari. Jer čim najđete se... One su automatske otvare. Ja sam krenuo u jednom momentu, brzo se vraća jedno krilo od vrata i udarim toliko butinom da je ona devojka sa kase odskočila, mislila da će da pukne staklo. Vibriralo je i ja sam, kako sam se ovako hvatio za butinu, vidim nešto imam unutra. Gurnem i pored novca je bio ovakav, a ti si video taj smotuljak. Da, vidio sam taj smotuljak vlaka. Je li tako? I šta si ti u stvari kod mene video u džepu? Pa kod tebe sam video u džepu to da je ti neko želeo zlo. Da ti napakosti kroz taj neki vračarski fazon. U tom nekom podzemlju u kom ti nisi. Ovo je neko malo drugačije podzemlje. Ovo je neko podzemlje koje je onako, što ti kažeš, počinje da jede polako čoveka. Počinje da mu se javljaju problemi, što znaš i sam. Problemi prvo u porodici, u nekoj svojoj duhovnosti, u svojoj psihi i takvi ljudi. Da, to najčešće sam se najviše svađao sa ljudima, sa Kristinom. Imao sam pomisao od ove hejtere, nađem da ih udaram krampom po glavi i tako dalje. Da sebi samo ne nešto šta... I odgonetnuo sam ono sebi iz tih crnih misli uz pomoć tebi i još mnogih ljudi. Sa Janjušem sam doživeo u Rikvrs da idem autoputem, vraćajući se iz Šimanovca. I za dlaku smo izmijebili čistu smrt. Na nas je od nijotkud naleteo crni džip na par milimetra, ošišao mi je retrovizor, prošao pozadi direktan, znači sudar. Ja idem u Rikvrc pozadi veoma brzo, jer sam promašio izlaz, pazi, za Beograd, što je nemoguće. Stalno je u tanačana. I pitao sam te, zašto ovolika konfuzija? Kako je moguće da ja 10 puta se vraćam u Beograd i jednostavno ne izađem na Konjarnik ili Dušanovac, nego produžim, izađem na autokomand, ja sam sa Zvezdara, treba prva dva izlaza nekako da skrenem desno. A ja kao da nemam misao na tome što treba da uradim nego negde drugde. Pa zato što, znači, do tog momenta si bio pod uticajem tih stidnih dlaka i tih gluposti psećih i ostalih što su ti stavljali u džep. I to utiče na tebe, na tvoju dušu, znači na tvoju psihu, na tebe cijelo kao čoveka. Tvoj um više nije tvoj, već je to zatupljeno, postaješ čaura, više ne možeš da sedniš i da razmišljaš ono što treba da uradiš, kako treba da uradiš. Jednostavno si skrenuo sa nekim svojim, sa svog pravog puta i odaljavaš se od i svoje vere i svega. I to te vuče polako put propadanja. Čuo sam jednu stvar, si mi rekao pre nekoliko dana kad smo pričali o ovoj emisiji, o svemu. Ja sam se dvoumio da li da te dovedem ovde iz jednog razloga. Svi vole da čuju Krimi Džimi priče. Ja mislim da je najveći ljudski, čoveči kriminal da nekome misli zlo tako na taj način da mu podmetneš tako nešto i da kopne, da umre, da mu se dete razboli, da se svađa sa ženom, da raskine sa ženom koju voli, da upropasti porodicu, da dobije rak ili bilo šta. Ja mislim da sam bio već ušao u tome i obratio sam se ne samo tebi, nekim ljudima iz Niše i ovamo i tamo, ima Vlaška, Romska, šta ti ja znam, zombi i tako dalje. Ali da bismo sve to izveli u ovoj emisiji pred ajde neko svetlo iz tog mraka, idemo za čas na reklame pa se čujemo opet. Opet smo, dragi gledalci, tamo gde treba da budemo kako bi razotkrili bajke podzemlja. Ovo je neko drugo podzemlje, priča naš gost Paunović Nenad. Stali smo kod tog čoveka. Milioner, krimos, tražio je zaštite, tražio je otkrivanje vrađbina, nešto mu nije išlo dobro, žena mu je kopnila. Šta se dogodilo na kraju? Pa evo, posle toga su i dolazili, čak i za pravoslavni Božić su bili kod mene kući. Došli su u goste,
da je normalno sad, ona je normalno, više nema tih problema, porodica je počela normalno da funkcioniše i sve se vratilo u ono što treba da bude pravi put. Hvala Bogu. Bogu hvala da je tako. Kaže nam, postoji priča da je devojka tražila pomoć demona da bi oslabila. Jeste. Je li tako? Da. Postoji... I Ja kad sam to čuo, ja sam čuo da je jedna drugarica, u stvari sestra od moga druga, mlada devojka pokušala izglađivanjem i povraćanjem nakon hrane da sebe dovede u red, što se kilograma tiče, da bi bila na pisti zanosnija i izgodnija. Doživjela je da postane trajni bolesnik epinapada, epilepsije, teški vid, dan danas se leči i katastrofalna stvar. Kaže nam kako je prošla ta što je tražila od demona da bude zgodna i lepa? Generalno to je pitanje jedna mlada devojčica, da kažem, ima 15 godina. U školi su počele drugarice malo da je omalovažavaju, ponižavaju zbog njenog korpulentnije građe. Ona je jako inteligentna i dobar učenik i sve to, ali uvek je malo to smetalo što neće se družiti s njom, zato što se one sve, što bi rekla, mačkastog izgleda, ona je malo krupnija i onda su je odbacili od sebe. Da bi ona negde na internetu, ne znam, na TikToku je na tim glupostima počela da gleda te neke, kako se izvode te neke rituali i tako dalje. I došla je do toga da je našla na internetu molitvu đavolu, koja se ispiše. Ali to postoji? Pa postoji, kao što postoji. I molitva đavolu? Pa da. Kao i Bogu? Da. Sad čuju Bože. Najjača je izgovor, najjača je ti satanisti, ti koji ovi podržavaju nečastive sile, oni izgovaraju Oče naš unazad. I to je najjača molitva. Kao što je pravoslavna molitva Oče naš izuzetno jaka i regenerator neke naše pozitivne božanske energije, tako je i kad izgovaraju unazad, jaka u tom nekom nečastivom svetu. I ona je, kako se zove, čitala to, pisala neke želje o onom, ne znam još šta je radila u toj molitvi, da li je neki ritual sprovodila, ne znam. I u jednom momentu ona je stvarno počela da mršavi. Dobila je lepu liniju i normalno je izgledala devojka. Ali šta, došao je sveštenik da je svešta kolač za slavu, kad je ušao unutra, kad je upalio kandilo, tamnje kad je upalio i kad je počeo čita molitvu, došla je do reakcije. Ona je pala četvoronoške, napala ga, počela da ga grebe, da ga vuče, otac, majka su tu skočili da je zadrže i tako su došli do toga da ona u stvari ima duhovni problem. Sveštenik... Mene neke više sile, sedmi put telo obaraju, obaraju ovaj za telefon. Znači da imamo nekog lošeg tamo s one strane. Pazite, režija, posle i idemo test na đavola. Test na čišćenje. I na demonske sile. Zato što gost tvrdi da je neko u režiji izgleda tražio od đavola da omršavi. Proverit ćemo ga posle. Idemo dalje. Nastavim, molim te, izvini. Nema veze. I sveštenik je očito molitvu. Prvo se suprostavi sa tim nečastivim silama. Međutim, rekao je da to ne može, da je to suviše jako moćno, da mora da dođu njih troja četvora, da to radi i tako dalje. Ja sam taj dan imao ljude kao standard, dolazili mi u kuću, da me zvala njena majka, javio sam se i ona je rekla kakva je situacija, tako i tako. Ja sam rekao, okej, dovedite mi devojku odmah, devojčicu. Oni su seli, inače se iz Beograda seli su u auto, došli su, dok je ušla u dvorište, dok je čekala uopšte da je primim, imala je reakciju u mome dvorištu. Pošto mnogi imaju reakcije takve čim mi priđu i onda sam... Izvini, da li je to onaj snimak što si mi danas poslao u audiju? Ne, to je druga jedna žena iz Austrije. Nju su vezali za sedište, morali da vežu prednjim rukom na sedište, zato što... Dobro, vidit ćemo kasnije prilog koji nećete verovati da je pravi. Da, i pošto u dvorištu, vidio si sam, imam veliki krst sa gospodinom Isusom Hristom, gde stoji u srede dvorišta. Ona je ušla, malo je tu imala reakciju i to. Ja sam u tom momentu gore u svojoj kući, u svom boravku, čitao molitvu jednom dečku za to. Gde niko u dvorištu od prisutnih nije mogu da čuje ni moje reči, niti bilo šta. Ona je u tom momentu počela da se dere, da ima burnu reakciju, da je smeta molitva, da ućutim, da tako dalje. I kad sam ja završio njega, otac je došao i rekao mi da je došla ta i ta devojka, rekao sam da je dovedu gore, čim je ušla kod mene, dok sam stavio ruku, pala je dole, imala je reakciju.
I s njom sam se natezao, pa, 4 dana, da kažeš. 4 dana sam se... Čekaj, Nenade, zar se ne bojiš, kao i u filmovima, da nešto ne izađe iz tog bića, ostane u tvojoj kući, kroz tebe prođe, na tebe napadne. Prosto, ono što sada pričaš, pazi, ja sam prošao sve i svašta, ne bojim se. Doživeo sam tako nešto slično, ali uz oče naš nekako je pobeglo od mene. I valjda to moje samopouzdanje kroz život i ostajanje po šumama i gorama, na milost i nemilost i kriminalcima i policiji i svima zlonamernima, stvorio sam nekakav drugačiji odbrambeni zid ili stav. I taj moj karakter je, da kažem, suludo, neustrašiv, jer kad je čovjek nenormalno hrabar, on pogine. Naravno. Znači, nema pameti. Moraš da budeš i pametno, da te strah malo i spreče u nekim glupostima u životu. Skakali smo iz aviona bez padobrana, oni kažu kako nisi poginuo. Pa ima instruktor koji te stigne i zakače za ovo. Od koga da pročitamo? Evo ga Čoki. Kome da se javim, ja ne mogu očima gledati ikonu i popa. Kad počne da peva pop, ja sam nervozan jako. Čoki 1990. Evo, na TikToku nam se javio Čoki. Čoki šta to znači? Pa to znači da on ima to duhovni problem, da je čak zaposlen možda demonom ili zlodusima. Čim ima takvu reakciju. Ali to je najbolje se obrati svom duhovniku, on će ga smeriti, čitati molitvu, a mada... Sad kada je u pitanju, kad vidiš ikonu, ne znam zašto bi se... Bio sam i u Meki, bio sam u Taj Mahalu, bio sam u sinagogi, bio sam ispred zida plača u Jerusalimu, u najvećim, da kažem, bogomoljama na svetu, ali nikad nisam doživao nikakvu reakciju. Nikad je strana vera, nikad sem smirujuća, osjećao sam da nečeg ima, ali pozitivnog. Uticale su te, ajde da kažem, strukture ili ti arhitektonska čuda za mene ostavili veliki utisak. I oni kažu, šta si radi u Meki? U onome, u ono haljinče, belo, s onom kapicom, ljudi busi i hrle, da dođu crni kamen. To je takav zanos, trans, ima dosta među njima to ko zagrizi. Ali, brate, ona atmosfera, ono, kao da si na drugom svetu, toliko te... Odiše pozitivnu energiju. Šta je to? Pa to je ta božanska pozitivna energija koja utiče na nas. Kad je osjećamo, jel smo dobri ili loši? Kad je osjećamo, vidi, svako biće je stvoreno po odličju Boga. Bog nas je stvorio sve. I mi svi osjetimo njegovu silu. Znači, svi osjetimo tu božansku energiju. Onaj ko me prija, znači da nema ništa loše. Znači da je dobro. A onome ko me ne prija, znači da je nešto loše u sebi. Jer svakoj nečistoj sili smeta Božja energija. Dolazi do reakcija. Da li plaču, da li padaju, da li se tresu, bilo šta. Znači, zato oni vrište, hodaju četvoronoške kao šta, zveri, kao životinje? Kao životinje, padnu četvoronoške, hodaju. Što oponašaju ono što nije kontra čoveku? Ne, tog momenta kad dođe do takve stvari, ovaj kako se zove, do egzorcizma, ljudi koji ma čita molitve, oni se ni ne sjećaju svega toga. Ne vrište to oni, ne plaču to oni. To nešto nečastivo u njima vrište i plaču. Kada vi vašom silom napadate njih ili ih terate? Samo Bog ima svoju silu. Mi smo samo provodnici neke Božije te sile. Ja nemam silu kao ja. Ja sam provodnik samo te Božije sile. I ja samo tu Božiju silu sprovedem na neku osobu. Znači, to nešto nečastivo što reaguje u ljudima, to je Božija sila. A ja sam samo provodnik te sile. Nenade, izvini što te prekidam. Moja sestra je rođena 19. januara. Bogojavljeni. Na Bogojavljeni. Nosi veliki teret, verovatno. Tako je. Na taj dan ljudi kažu, ja sam video, mnogi su videli i imaš već ožiljak tako, više ti onaj uspravni posred čela nego onaj unakrsni. Tebi se pojavljuje na taj dan krst koji krvari. Na Božić Bogojavljenje Vaskrs. Kad je to počelo i šta je to? Pred 10 godina. Opet, šta je to? To nazivaju stigmatama.
To su Božje rane. Ja volim da kažem da ja samo nosim Božje, to jest Isusove rane na svome telu. Znači, kroz mene je Bog želeo da nam pokaže nešto. Da nam dokaže da ima. Ja, koliko sam edukovan i pročitao Bibliju nebrojeno puta, znam da je razapet, da je mučen, da je pljuvan, da je udaran, da je kamenovan, da je proboden, da je bičovan. I razapet na kraju. Ali nisam čuo da mu je neko urezao krst na čelo. Pa nikomu nije urezao. Meni je krst kao krst mi se pojavio, ne zato što njemu neko urezao, nego to je samo neki znak njegovog dejstva kroz mene. Verovatno. Evo, pogledat ćemo na ekranu jednu fotografiju. Da. To je, ja mislim, prošle godine početak Vaskršnjeg posta, u stvari završetak Vaskršnjeg posta, to je Vaskrs. Mislim, koliko se sećam po slici, tako je to delo. Jel ti mi to boli? Pa mene, bukvalno taj dan me sve živo boli. Znači, celo telo me boli. Kako od tad, tako i od početka posta. Znači, evo sad, od početka posta imam bolove u telu. Abre, ljudi, sad čekaj moment. Daj, ugasite barem klimu. I sad sam se naježio, ali ugasite klimu. Ovde baš postaje hladno i nešto ko kroz ruke da mi je prostrujilo. Ovo je zaista nešto neverovatno. Na taj dan mi skačamo u vodu po krst, bacaju nam popovi. Nekoliko puta sam pobedio i kao dete i kao momak, kao odrastao čovek. Rado skačam u tu ledenu vodu. Da, eto, nekako na delić sekunde dam značaj to velikom prazniku da sebe kaznim kroz tu ledenu vodu, da se stresim, da sve misli, sve ono crno što je iza nas ili u nama, nekako očistimo, se očisti, ali tako? Da. Ja sam tako shvatio jeste, taj ritual. Jeste, tako. Ali tebi da te rane se pojave, da toliko... Ja sam čuo da si ti u bolovima, da te boli glava, kosti, telo. Sve me boli, znači, bukvalno kosa me boli. To je Bogo javljanje. Za svaki put kad mi se javlja Božić, Bog javljanje, Vaskrs, imam jake bolove. Znači, Bog se javlja kroz tebe. On pokazuje svoju bol koju je tada imao kroz tvoje telo. Verovatno. Znači, izabrao je tebe. Eto, od svih ljudi mene. Ja se mnogo puta pitam zašto baš ja. Ja sam bio svedok kada normalnu devojku koja ima nekako crnije oči nego obične devojke, gde se zenica skoro ni ne vidi, kad je dodirneš rukom, počne da se trese, da pada. Prvo pravo da ti kažem, a bojim se ovoga što kažem, jer ne bih da uvredim tvoju silu ili nešto tako, ili da se protivim Bogu, ali pomislio sam tada, čekaj bre, ovo je doveo neku komšinicu, ovo je neka tačka, smislili su. Međutim, ona devojka kad padne kao truplo, kad počne da laje, da zavija, da izgovara neke reči koje nama nisu poznate. Koji je to jezik? Jel to onaj jezik latinsko, pa nešto gledale su na filmovu, pa na filmovima, pa su se utripovale da su u stvari... A nije to latinski, Čak ja u jednom svešteniku sam puštao jedan snimak takav gde se čuje da izgovara. Mogu ja da pustim taj jedan snimak može, što slobodno, si mi dao, može. Da vide gledalci pa da mi prokomentariš? Može, može. Ajde. Gledajte sad ovo, ljudi. Uf, i meni sad jeza neke, evo ja, kad bi mogo da se skinem, dragi gledalci, znači, ovo je jedan od stotinu videa koji si ti meni danas puštao. Ja to ne bih mogu u šest emisija da te, samo da pregledamo te katastrofalne stvari, da vidim ljudi da puze, da skaču kao kenguri, da oponašaju nešto što nije ljudsko. Pa nije, ovo je primjer ove žene koja je došla iz Austrije. Dovezli su je, ceo put je bila normalna, kad je stala ispred moje kuće, desila se ovakva reakcija, gde su morali da je vezuju za sedište ili počela da divlja. Dok ja nisam završio tog momenta sa nekim ljudima koji sam imao već gore, pa kad sam sišao po nju, a generalno, eto, to tako deluju te nečiste sile, počnu da se... I u jednom momentu se čuje, čak sam i puštao
čuje se da izgovara neke reči koje nemaju veze sa niti austrijskim, niti nemačkim, niti bilo kojim jezikom. Čak sam jednog sveštenika u nekim prethodnim snimcima, ovaj monaha u stvari, puštamo te neke snimke i ja sam sam mislio to neki latinski jezik, da to je u stvari latinski. Da mi on u jednom momentu rekao da je to pripada aramejskom jeziku i da je to jezik Gospoda Isusa Hrista. To je praktično najstariji... Najstariji jezik. Aha. Eto, aramejski jezik. Gde ja tad sam prvi put čuo uopšte za aramejski jezik i da tako nešto postoji. Tako da, izgovaraju razne. Onda sam imao čovjeka, na primjer, koji je isto došao iz inostranstva, koji je pravoslavac, nikad nije ušao u džamiju, niti imao bi kakav kontakt sa muslimanskim veroispovestima. Došao je kod mene prilikom čitanja molitve, počeo je da izgovara neke delove Kurana koje sam ja to isto snimio i poslao sam jednom čovjeku koji se razume malo u islam. I kad sam ga pitao šta on to izgovara, šta on to znači, on mi je rekao da on izgovara zabranjeni deo Kurana. Znači ima jedan, to nije isto nisam znao, da ima jedan zabranjeni deo Kurana gde on izgovara reči iz tog zabranjenog. Zašto? Zato što je... Pravoslavac izgovara od druge vere zabranjeni deo, ajde da kažem, njihove Biblije ili Kurana, svete knjige. Zato što je, kako se zove, i sam je bio pod uticajem. Znači njemu je neka osoba koja je muslimanske vere ispovesti vračarskim putem, tim nekim nečastivim putem, to nešto poslala. Da njegovu dušu zaposne. Bože sačuvaj. I kad sam ja počeo da vršim egzorcizam, to počelo da izgovara ono odakle ono i došlo. I ja kad sam posle pustio čoveku taj snimak, njegov sin bio tu, on kaže, vidi, ja ovo niti razumem, niti znam, niti sam ikad čuo negde. Ja sam čuo da ti demoni imaju imena. Da, imaju imena. Ljudi uglavnom znaju samo Lucifer, Satana, ima tu Veleus, on je knez, satanski, ima dosta. To ćemo sad polako, ali ću pripremam da malo uvedem ljude u sve to kroz neku priču, kroz neku knjigu, gde će demonologija pristupna biti svima, da znamo kako se odbranimo, kako nas mogu savladati i tako dalje. Ja sam bio u jednom manastiru i vodili smo jedno dete koje imalo upalu u šiju. Ja sam bio protivnik da se on vodi tamo, da se isteruju iz njega neki dusi ili demoni. Na kraju stvarno je ispalo, hvala Bogu, da je samo upaljene uši i on je hteo da poludi od tog bola. Međutim, ispred nas su bile neke dve devojke, grčile se na podu, ujedale. Pogledale su majku od ovog deteta što sam ja doneo, a ja sam dete držao u rukama. I ova jedna, onako iskrivljena sa poda četvoronoške, pokazala je prstom majku deteta koja me zamolila da donesem njenog sina. Imao je tada 5-6 godina. I rekla je, nosite prokletstvo dede koji je bio komunista i nije voleo Boga i zapalio je neku crkvu. I ja onda ono, da izvine i Bog, Gospod i svi oni, nekako sam onako šutnuo onu devojku na zemlji, šta priča, bre, ono, znaš, klocna, beže tamo, izveo sam maloga, bacao sam mu, neki mravi su bili tu, pa smo cepkali parča lista na ogradi i on se nekako smirio, utoplio sam ga na ramenu i on je to bacao u neki potokčić i tako. Dete se smirilo, odveli ga u bolnici, to zagnojenje mu je antibioticima sređeno, ali ova majka stvarno je rekla, moj otac je bio zadrti komunista, staljinista neki, još gori od komunista normalnih, gde je stvarno zapalio crkvu i odakle ona to zna. E, vidiš ovako, kao što dobre sile sve znaju, tako i loše sile sve znaju. Kad odeš kod neke gatare, vračare koja i sama radi nešto nečastivo, koja je sa druge strane Boga, kad odeš, ona ti sve kaže, sve ti pogodi. I zašto? Pa zato što svi ti zlodusi, ti demoni, oni sve znaju, isto kao i dobre sile. I kroz njih izgovaraju loše sile. Meni se desilo da sam, eto isto tako, kad sam tako nešto radio, da mi nešto iz mog života, jedna devojka rekla što, na primjer, znam ja još jednu osobu sam.
Pa li to moguće? Pa moguće, i oni sve znaju. Šta ti se desi u tom trenutku? Meni se nekoliko puta po nekoj intuiciji desilo da pandur provali tačno u tančina. Šta sam uradio i priča, ja delu ne priznajem. I kažem, joj, brate, da li je bila neka skrivena kamera, da li sam stvarno pao? Ono, prosto čovjek hoće da prizna kao pola mu se prašta. Međutim, ono, daj, ajde, kad me već provalio. A u stvari čovjek je, znaš, e, sada mi ti pričaš na toj nekoj drugoj strani, vučem uvek paralelu. Da. A vidiš, je li to moguće da ti neko nešto kaže tačno? Moguće. Čak eto, desilo se da su pojedine osobe nestale, čak dve iz Pančeva koje su nestale. Neke osobe su došle da me pitaju da li slučajno mogu da znam nešto tim osobama. Rekao sam im, jedna je negde u vodi, nije živa, druga je na zemlji, nije živa. I oni su svoj neki tok istrage okrenuli na tome i našli su jednu u Tamišu, a drugu na nekoj grani. To je neki razmak od nekih 7-8 meseci. To su neke samoubistva, tako što je najgori greh što sam čuo za crkvu. I onda, kako se zove, tako da i oni nekad traže pomoć od takvih ljudi. Dok, na primjer, negde na istoku imaš da policijski službenici se bave nekim stvarima, radiostezijom, viskom i ostalim, da bi došli do određenih informacija o nekim krivičnim delima. I kroz to i pomoću toga oni dođu do određenih informacija. Čekaj, zar to nije zaostao način? Pa ako da. Ili ti zastareli, ali da kažem da ne uvreti. Nije to zastalo, to je od pamtiveka i uvek će postojati to i uvek će biti to. Nikad neće to zastariti. Kažu, poligraf ili detektor laži ne otkriva puno, nije validan i tako dalje. Kako nije? Ne znam, ne zalazi. Kako nije? Ja znam. Kada te neko pita imaš li veze sa tim i tim krivičnim delom i pokaže se drhtavica ili reakcija na poligrafu, njima je dovoljno da imaju smernicu. Naravno. Da si ti kriv ili si učestvovao u krivici ili si sve do krivice. I to im je dovoljan, ali kada ti to tražiš od nečega i ovo, oni te odbijaju kategorično i tvrde da to nije validno. To mi je nekako, znaš. Ali ajde ostavimo tu moju paralelu. Koji ti je najgori slučaj koji si ikada, ajde da kažem, isterivao đavole ili se susreo sa đavolom lično ili sa nekim takvim demonom? Je li imaš neko iskustvo koje te stvarno... Pa svaki ostavi na mene uticaj, kako na mom telu, tako i na meni. Naprimjer, ja posle svakog tog egzorcizma ili ja svaki dan imam jako puno ljudi koji mi dolaze u kuću. Zbog raznih problema, ne samo zbog toga. Ja kad završim dan sa njima, meni pritisak bude 190 sa 110, 180 sa 115 i tako. I to negde jede moje telo. Jer ja tu sebe najviše dam. Jer upuštam se u nešto što je izuzetno moćno i jako. I svaki put ostavi veliki uticaj na meni, na moje neko telesno zdravlje. Ali dobro, čekaj, tebi u toj kući živi porodica. Da. Tebi je žena trudna, imaš već jedno dete, otac, majka, imaš kerove. Kako je se odražava na njih? To tvoje stanje, celokupno stanje. Da li su oni svedoci tih muka? Svedoci te kako jesu. Jesu svedoci svega toga. Čuje se tu ne samo oni, komšije su svedoci. Tu se kod mene čuje vriska galama. Pa znači vi kao neka vrsta manastira ili institucije verne pomožete ljudima. Nismo mi manastir, daleko mi je od toga da smo manastirnici. Se predstavljamo kao crkva, niti manastir, niti bilo šta. Jedan topli pravoslavni dom gde ima neka sila što kažu u meni i što pružam pomoć ljudima. Pričat ćemo o tvom domu jer sam i sam bio tu, a sad idemo kratko na reklame pa se vraćamo odmah. Dragi gledaoci, nastavljamo ovu zanimljivu temu. Zaista ovo što slušate sada, ne znam, vidjet ću po vašoj anketi da li želite ovog čovjeka da vidite možda sutradan ili narednih dana ili narednih mjeseci, nedelja. S tobom je prosto tema nepresušna. Kao da gledamo horror film,
prosto ne verujem da postoji neki čovjek koji može da utiče na to podzemlje koje nije ono podzemlje gdje se maksimalno neko može ubije i seče na komade, stavi u nalonske kese, baci u reku ili ti istopi u nekom buretu sa kiselinom. To je neki maksimum. Bacali su, engleska mafija je bacala svinjama ljude i tako dalje. Imali smo te neke, ajde da kažem, utrkavanje u masakrima da bi zaplašili oponenti ili protivnike drugih klanova. Ali ovdje imamo pragmatični strah gdje sam ja kao, ajde da kažem, neustrašiv čovjek bez straha. Mislim, ne bojim se ni smrti ničega, kad dođe, borit ću se da ne bude, ali jako sam se uplašio mnogo puta. Ti skromno živiš. Tvoj dom je jako skroman, bio sam u njemu. Sasvim normalan nameštaj, normalno dvorište, normalna fasada, normalna kapija. Nigde nema nečega da dokaže kako ti od ovoga varaš narod, zarađuješ. A imao sam prilike da vidim druge ljude koji se bave time ili su kao ti, kao, i imaju bembare, mercedese, putuju sa destinacija, kažu, sačekaj mi da se vratim sa Havaja, pa ću ja da ti rešim problem, pa čekaj, to je na zakazivanje. Da. To je nemoguće. Ja bi svoje dete, bilo koga, stavio kola i odmah došao. I rekao, čoveče, dajem sve, samo pomozi. Ili ne dajem ništa, ja nemam šta da ti dam. Da. Daj ti meni to što ti je Bog dao kao dar da pomožeš nama. Ja mislim da je to ispravno. Gledaj, ja se vodim jednom, ja sam to džabe dao, džabe sam dobio, džabe dajem. Nisam ja platio taj dar pa da ti ga prodajem. Tako je. Ja sam ga dobio gratis ću ti ga dati. Ko kako hoće, neko me počasti, neko me ne počasti, neko mi kupi ikonu, neko bilo šta. Meni je sve tako to. Tako je, evo ja, ajde, banalno što, evo na ovom TikToku u kome smo u live-u isto, neko kad ti pa ja ne prosim tu ružicu, on ti da od srca, da ti to konjiće, da ti taj kačket. I onda kaže ovaj prosjak na TikToku, ili ti koji pomažeš bolesnom detetu, da ti prosiš od koga šta. Pa ljudi, ovdje su životi, ovdje su najveći mir duhovni, ja mislim, na panju, je li tako? Jest. A satana drži tu neku sekiru i putem demona je sečena komanda. Ja sam barem tako shvatio. Jest. I eto, ja opet nikad nikom nisam naplatio jedan dinar, nisam tražio da mi neko, znači, da to toko košta bilo šta. Ali ima, pojavili su se dosta lažnih profila na internetu koji su uzimali ozbiljne pare na moje ime. Moja slika, vraćam parove, vraćam ovo, vraćam ono. Uf. To sam podnosio krivičnu i vamo tamo i to se vucara koliko već dugo. I čak su jednog tog koji uzimo, na koje su uplaćivale pare, priveli ga, on je rekao, vidi, meni je Nenad, zvao me telefonom i rekao mi, idi uzimaj. Da li je taj, izvini, taj dečko iz Marinkove bare? Tako nešto. Jesi se ti meni jadao za to i kažeš neki prevarant. Yes. Sve ono skrnavi što ja radim, pokazao si nam slike, pojavila se i žena i mi smo ga pratili od menjačnice do menjačnice i zaključili da on preko Western Uniona uzima od ljudi pare za kao tvoje usluge, u stvari ništa. Ti ne postojiš u tom sebe, priču. Naravno. I eto mi smo došli do tih nekih informacija i svega toga. Ti, tvoji prijatelji, ja i tako dalje. A, na primjer, evo su Pančevo, priveli su jednu tu osobu, on je dao izjavu da da sam ja njega zvao telefonom i da sam mu rekao, ej, brate, svaki put kad ti stigne pare na tvoje ime, idi uzmi s tim parama svojoj majici pomozi, ona je bolesna i to je to. I oni su rekli, dobro, potpiši izjavu i to, pustili su ga. Znači, nisu hteli da rade na tome. E, to je problem. I taj lažan profil i dalje postoji, i dalje lažu ljude. To je priča, to je naručenije, da ne daju pare unapred nikome, da lično tebe kontaktiraju, da dođu u tvoj skromni dom. Ja sam rekao, video poziv uvek, da vide da sam ja ili nisam. Da osete, vide, prežive ili dožive ono što ti radiš ili možeš ili ne možeš. Naravno.
sad. Nikakve pare. Nisi svemoćan, nisi Bog, ali možeš da pomogneš. Naravno, mogu da pomognem dosta. U nekim, znaš kako, dođe mi dve različite osobe s istim problemima. Jednom pomognem, drugom ne pomognem. I onda mi kaže, ej, moj komšija ima isti taj problem, ti si mu pomogao, meni ne možeš da pomogneš. Zašto? Pa ne znam, ne biram to ja, to Gospod Bog bira. Kome znači, ću ja moći da pomognem, a kome neću. Treba se zapitaš, zašto? Onda bi nam svima nama, svakom popu bi krvarilo čelo na bogojavljenju i tako dalje. To je ta... I za to, dosta sam pričao i sa monasim i sa sveštenicom. Kaži ti meni, da li tu, u ovome što si mi sada rekao, postoji, na primjer, trenutak kad ti primetiš da su ljudi možda od Boga zaslužili nešto ili umislili da im se nešto dešava ili su nešto petljaju sami i po sebi loši, pa traže tvoju pomoć i ti ne možeš da im pomogneš. Eto, u mom domu, eto, moj otac izrazito, on je stalno tu i sa ljudima, otvara kapiju, da očekuje ih, ispraće ih i tako dalje. On je upućen da dosta ljudi koji su se tražili, da kažem, tu neku, ajde, pomoć kroz nekih vračara i sami su nešto gatali vračari da bi nešto dobili, posle kad... Jer ti svakim tim gatanjem prodaješ svoju dušu đavolu. Ti ćeš dobiti to što ti želiš. Želiš popularnost. Ti ćeš postati popularan. Preko đavola, preko vračara ili svega. Ali šta? Sve to ima cenu. A cena je duša. Katastrofa. I oni sami prodaju dušu i onda dođu posle kod mene i onda kukaju lele, kuku, kuku, lele, znaš. Bio sam tamo i tamo, to sam i to radio, ovo ono. I onda jednostavno im kažem, vidi, idi kući, moli se Bogu, pa Bog će odlučiti da li će ti pomoći ili neće. Ne mogu ti ja pomoći, zato što si ti sam predao dušu tako nekoj nečastivoj sili. Da li su ti, Nenade, dolazili jako poznati ljudi, face, molili te za pomoć? Pa mene niko ne moli za pomoć. Mene nema potrebe niko da me moli za pomoć, ja svakom pomogam. Kome mogu, ja izađem u susret, pomognem. Ne mora da me mole. Znači, ja nisam neko... Je bilo slučaje da dođe i kaže dajem ti 100.000 evra, samo me spasi od toga i toga? Imao sam takvih, da je čovjek mi isto dono kovirati, rekao mi, evo ti, ja kažem neću, uzmi, neću, imaš toko i toko, meni to ne treba i to je to. Uzmi, neću, uzmi. I opet si mu pomogao. Ja sam mu pomogao i on posle toga je došao. I onda sam ovako, znači, gurno sam prst u kovirat, uzao sam jednu novčanicu i izvukao sam, rekao sam, evo ti. Da ne, eto. Čisto detetu za čokoladu. I to je to. Ajde, auto sam nisi naplatio uslugu, nego već eto. Nisam, od jednog čoveka, dosta sam mu pomogao, on mi dotero auto iz Italije, ostavio mi auto. Nije to da ga uzme nazad, jednostavno, eto. Počastio me autom. Onda ovi ljudi što sam bio kod njih u Turskoj, oni svi se, znaš, kao milioneri, verovatno si to dobro prošao, znaš, ono, uzao si puno para. Turci iz prve priče, iz početka priče. Ne. Čovjek mi je dao poklon. Čovjek mi je poklonio poklon i to je to. Rekao si mi jednom prilikom da postoji zadrugak koju baba vraća i da joj se vratilo još gore po nju samu i okolinu, a jako je popularan reality igrač. Jeste. Nećemo otkrivati njihovo ime. Svi su oni negdje bili kod mene. Gledalci to znaju o kome se radi. Nek prepostavljaju. Neka nagađaju, pa vidjet ćemo u anketama da li ćete pogoditi koje. Čak i među njima... Da se zahvalim za ove silne ruže. Hvala, Vukoje. Čak i ovaj, kako se zove, i u toku te emisije, te realitija, sprovodila neke rituale. Koji ljudi u tog momentu su mislili, znaš, ne obraćaš pažnju, jer nisi u tome, nisi u materiji. A vidiš da ona u stvari uzima neku majicu, nešto, i nešto ide po onom dvorištu kao besno, u stvari nešto priča u tu majicu, drži bubicu da se ne čuje šta priča. Da li je to moguće? Pa, moguće. Svašta ima. Mnogi su mi dolazili. I poznati, i nepoznati. Da li je ta zadrugarka ili reality igračica o čijoj babi pričamo sad momentalno u nekom realitiju? Jeste. Ili u zadruzi? Pa u realiti, ne znam koliko još postoje realiti, ali da. Čak su ja znam ko je, evo ovako sad... Daćemo gledalcima šansu, eto, da. Na tim nekim... Čak sam skoro i spomenut u zadruzi bio,
Ivan Marinković, o kome se toko priča o tom detetu. Mene vuče da kažem. Nemoj, neću, zaista. Jer ne, ovo je moja emisija, dovodim tako sjajne goste kao što si ti i ne bih želeo da napravim reality, mini reality. Neću. Za to ima vremena i ovaj će se, moj talk show menjati, možda i produživati. Ja možda tebe i sutra dovedem, zato što ja vidim, vidim po gledalcima i po publici da su zaista oduševljeni tvojim dolaskom. Kaži nam još nešto što je nesvakidašnje za kraj. O tome bih imao pričati dosta. Nešto što nesvakidašnje. Jel ti je teško? Pa jeste. Znaš što mi se eto, i što opet ljudi ne znaju. Znaju oni koji su blizu meni, koji me poznaju i koji su tu uz mene. Naprimjer, ja ceo dan radim sa ljudima. Ceo Božin dan. Do 7, 8, 9 uveče završim. Sednem u auto, jer su me zvali ljudi iz Rumunije, idem da im pomognem. Celu noć idem do njih, stignem tamo celu noć, krenem nazad, svratim u Jagodinu, isto završim tu šta imam, i onda iz Jagodine žurim kući jer mi u 2 sata dolaze ljudi. I od 2 sata do 9 uveče opet imam ljude. Ne odspavam sat vremena. Frka jurnjava. Ne odspavam sat vremena. Generalno celu noć ne spavam, spavam jako malo, opet celu noć ne spavam i sve tako. I onda kao zove, ljudi mi šalje poruke, zvao sam te 3 puta, nisam te dobio, ti si prevarant. Kada ti se javi, čovječe? Tako je. Ja sam svedok da me jutros nazvao kada sam mu rekao za termin o ovoj emisiji i rekao ja sam zaspao pre pola sata, to je bilo negde oko 9:30. 10 sati ujutru, tada ležeš kao vampir, što bismo rekli, kao ja, celu noć nešto dežuram, sve čekam nekoga i nešto. Dakle, dragi gledalci, ovo je bilo za večeras to. Nastavljamo, vidimo se, ljubim vam dušu, čuvajte svoju dušu, verujte u bilo šta, sem nečastivog i u podzemlje. Voli vas vaš Kristijan. Ćao. Bajke iz podzemlja.